Ćao ljudi, u današnjem klipu obrađujem igru Spirit Island ili ti Ostrvo duhova. Tako nekako. Pre nego što otvorimo kutiju, Teodora. Kutija je mnogo lepa. Baš je lepa. Hoćeš reći da laže ovo 90 do 120 minuta? Rekla bih da lažu. Znači malo da mi ispričamo o igri. U principu, šta želim da kažem pre početka igre je da sve igre koje obrađujemo, uključujući i ovu, možete napraviti sajtu confus.rs. A od ovog meseca imamo specijalnu pogodnost za vas, ukoliko iskoristite kod Stuberi. Za sve ove kartice dobijate gaćice. Ja gledam da ih nisam ubacio, saznaćete uskoro zašto ih nisam ubacio gaćice. Ali, inače, dobro kvaliteta su kartice. Međutim, tamo lepo da ih spakujete, da ih sačuvate, dobit ćete silove za sve ove kartice koje postoje u igri, a pošto ih ima dosta, tamo ćete došljeti i koju kintu. Tako da odete na Conflux i kupite igru. E sad. I iskoristite kod Stuberi. Što se tiče igre, kako ste vam složila? Ovo sigurno ovako ne ide. Toliko se zaboravila. Pa A, B. Mi ćemo igru objasniti, slovo mogu da kažem, površno. Razlog je taj što postoji 30 strana ogromne knjižurine za pravila. Pravila su u jednu ruku očajna. Da. Slovno mogu kažem, konfuzna su pravila dosta, igra uopšte nije laka, znači verovatno i da su pravila malo bolje napisana i malo bolje napisana i dalje bi bilo teško. Poenta priče je, tema mi se sviđa, znači vi zapravo želite da sačuvate ovo ostrvo od uticaja ljudi koji dolaze, oni dolaze u vidu čovečuljaka. Da. To su ovi, ima i gomila kao što vidite i to je jako loše. A vi ste kao duhovi koji brane ostrvo. Ima kućica i gradova. Da, vaš način na koji njih terate jeste ili da ih uništavate ili da uteravate strah u njih. I što više straha, postoji šansi da pobedite. E sad, ovo je tako površno objašnjeno da svi ljudi koji su igrali igru ima da nas pljuju najstrašnije. Kao, kako si objasnio igru, fuj. Ali nažalost mi nemamo toliko vremena pošto oni how to play, nego baš ono basic objašnjavanje. Svako od vas bira karaktere koje će da igra. Njih ima ukupno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mislim da ih ima 8, to sam se zabunio. Od ovih 8 karaktera vi birate 2 i na osnovu, to jest svako bira po jednog. Igrate od, ima solo mod, a može naravno da se igraju 4 igrača. Što se više igrača ubacuju u igru, to igra bude duža, možda bude bolja, ako baš imate dobru ekipu, ali to je ukratko nešto u igri, nećemo sad previše se dubljamo. Još šta se dešava u igri jeste da kada se završi faza koju vi igrate, dolazi faza da igraju ovi seljani koji vas napadaju i koji se šire i to je jako loša faza, tako da pogotovo po vas. E sad, ajde govorim neka pitanja i ono da vidite da li je ovo igra za vas ili nije. Znači da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? Može. 3, 4, sad. A ja ću krenuti prvi. Znači, igra je jako teška. Kad kažem jako teška, mislim da je jako teška. Mislim da i pravila kad naučite prvih 5 puta vam je dalje igra teška i to na onom kao nekom najlakšem i zapravo i kad sva pravila znate i dalje je teško. Tako da igra nije za svakoga. Igru preporučujem samo hardcore fanovima na društvene igre koji imaju vremena, koji imaju živaca, koji vole da se muče, vole da ih igra ugnjetava i vole da imaju jako komplikovanu strategiju da bi pobedili. Znači baš treba da imate dobru strategiju da bi pobedili i dobre živce. Evo napisam kop, ljudi koji vole kop. Volao bi da mi je neko rekao, mislim ja sam jako puno ovih recenzija pogledao prema što sam se odlučio za ovu igru i nju svi hvale. Hvale igra za solo, za kop, za ovo, za ono, jako dobra igra. Ali mislim da ljudi nisu realni. Da ljudi nisu realni kad rade ove recenzije i zato smo mi tu da to ispravimo. Najbolja stvar vezana za ovu igru. 4, sad. Pa, kvalitete imam i ja. Ajde, možete reći ko. Ništa, meni se sviđa ovaj moment s tim duhovima. I kao da, to je kao priroda brani ostrvo od ljudi. Tako je, znači, tako nešto kao. Ovo je nešto što se dešava trenutno u svetu, ono, globalno zagrevanje, zagađenje i tako dalje. Na tu neku temu je ova igra, tako da mislim da je tema super i da je to ono... Da, meni se dopada. Da je dobro što se odlučili za ovu temu. Malo je drugačije od ostalih, pa mi je zato zanimljivo.
I kvalitet, mislim da je baš kvalitetno urađeno. Da, od kutije pa do svih komponenti, do svih držača, plastika gde stoje komponente. Stvarno svašta ima, da. Kartica, sve vrhunski, top. Iscimali su se kao budala da urade, stvarno, svaka čast. Bukvalno 10. A i kvalitet je, mislim, dobar materijal i se nije tako, ja sam napisao takođe komponente, dizajn. Kartice su dosta lepe, onako poprilično je, ne mogu reći baš da je jako jasno, ali konkretne su karte i kombinacije su jako dobre u smislu. I eto 4. Ako ja uradim ovo, Teodora će moći da uradi ono, kada ona uradi ono, Pera će baš onda moći da baci, nema pojma šta, i kad on baš baci nešto, onda će kanastra sve da ih ubije s jednim plamenom. Da. Ali tu postoje i loše stvari. Šta je loše u ovoj igri? Sad. Težinu sam je napisao. Težina, pa mislim, ja ne znam da li je ova igra samo nama tako teško. Nije, igra je generalno... Ili generalno ljudima. Ako ste igrali, ja želim da ostavite komentar ispod, baš da vidim da li je problem u nama ili je problem u igri. Baš da vidimo kolika je komplikovanost. Mislim, možda samo nama nije legla. Nije. Nama nije legla generalno, zato što mi ne volimo toliko opretne igre. Znači 4.07. Teška igra. Teška igra, baš je teška igra, ono. Ali što najgore, teška igra u smislu i kad naučiš pravila, i onda je teško. Znači, nije teško samo da se nauči, nego je teško i da se igra. Da, i znaš šta bi isto još dodala? Ovo je sad negativno, ali tako? To je negativno. Negativno bi dodala da nekako je kraj igre glup. Kao sam odjednom pobedio si. Onako random sam odjednom dođe kao pobedio si. Da, okrene se kartu i kao your victories. Nema nikakve naznake kao jao, još malo da pobedimo, pa neko isčekivanje, nešto. Nego sam tako odjednom random kao... Postoji više način da se pobedi, ali da, taj moment s kartom je baš bez veze. Da. Ja sam napisao Pera zeznu stvar. To je ono što sam malo prepričavao kao jako dobar kombo, uradim ja nešto, pa on uradi, pa onda uradi Pero i onda posle Pere, ne znam, kanastra sve pobije. Tu ako Pera nešto nije dobro komunicirao svoju karticu ili nije dobro video, a rekao je ajde uradi ovo da bi ja mogu da boostujem ovo i baci plavi kamen da ja mogu da bacimo i mi se pa bacamo zbog njega. I on ne uradi to. I on nešto ne uradi, nešto mu fali, nije dobro procenio. 10 minuta planiranja i kad dođe na kanastru, totalno izgubimo krug. Znači to mi je jako konfuzno, to su ove male stvari. Nastavno ovim sličicama, te sličice su jako... Ajde da mi skesimo. A ima ih i dosta. Te stvari su jako sitne. Znači ovo. Jako je sitno. Jako je sitno i baš možda se udubiš u to i često jednostavno zaletiš se, ne razmišljaš toliko o tome, ne gledaš i napraviš ozbiljan problem u ekipi. Tako da to je ono Pera zezna stvar, to je baš dosta loše. Ova pravila... Očaj. Ljudi moji... Znači spaliti, rulebook spaliti. Meni se nisu vidjela pravila. Znači, okej, generalno su ta pravila, teško je napisati dobra pravila, ova pravila su... Loše napisane. Možda nisu ni pravila loša, samo igra je jako teška. Ne znam kako bih bolje napisao pravila, da budem iskren. Težina, to sam napisao preteško i napisao sam nabacano. Meni je igra onako, oni su se stvarno iscimali da naprave igru. Stvarno je vrhunski odrađeno. I taj deo da se kombinuju karte, i tema, i figure, i sve vrhunska igra i skupa je, da se razumemo. Znači, igra mi je dobra, baš se iscimali su se da naprave. Ali toliko stvari ima nabacno u igri, da ja ne razumem, i jeste, ti kad to sve naučiš i kad sve to savladaš, ti imaš neki reward, ti osjećaš nešto da si postigao, ali da li zapravo, stvarno, treba toliko da bude nabacano da bi imao taj reward na kraju. Lično se ne isplati. Lično meni, mislim da se ne isplati i ovo je možda, ne znam, mislim da je jako teško ceniti ovu igru i da će se jako mali broj ljudi složiti sa nama ovdje. Prvo da što ova igra ima, ne znam, ocenu preko 8, ja mislim na BGG-u. Pa mislim, pazi, meni je igra teška. 8.3. Ali mi nije sa kao neko đubre da bi se kao... Ne, nisam nikad rekao da igra đubre. Znači, mislim da je igra dobra, da je kvalitetna, da su je lepo napravili sve, ali lično... Mislim, svaki generalno ne voli kooperativne igre. Ne volim kooperativne igre. Ja ih volim, tako da imamo različiti pogled na to. Dobro, jedina stvar koju mrzim više od kooperativnih igra su solo igre. Znači, solo igra, a reč ima društvena igra. Ne razumem tačno poentu društvene solo igre. Ok, tu će opet da mi hejti ljudi koji igraju solo igre. Ljudi, blago vama što igrate solo igre. Nikad
nikad u životu ne bih igrao solo društvenu igru. Ne, kontam poentu. Mislim, kontam, isto koji vidi igra koji igraš sam, igra storyline, šta će se desiti, bla bla, ali mi generalno, baš mi je svrha društvenih igara da se družim s društvom, ali baš sam tako shvatio tu reč. Moguće su ljudi drugačije shvatili, meni je baš fora da igram sa nekim. Baš mi je to fora. Tako da... Možda je zapravo loše prevedeno na srpski. Pa solo igra, kako ga? Ne. A društvena kao? Da, društvena igra. Pa da, ovo je board game, da. Nije kao baš... Više igra na tabli. Tako da možda smo mi samo loše. Mi smo samo Srbi, društveni ljudi. Da. To ne bi tako trebalo da bude. Tvoja ocena 1 do 10. 6,3, pa dobro, ja sam očekio da ti mnogo veće zanimljivo. Ajde, kreni. Tema? 8. Meni je tema brutalna. Stvarno mislim da su uboli s temom, generalno i kao društvena igra i kao generalno globalnu temu, čemu sad mislim da je to vrh. To mi se sviđa. Estetika sam dao 7. Ja sam dala isto 8. Da su te malo sličice, ikonice veće, dao bi veću ocenu ovako, malo taj dizajn praktičnosti bi malo lošiji, ali generalno estetika sve overall je top. Pa ja sam dala 8 samo zato što mislim da su se malo mogli potruditi oko ovih kućica, oko ovih kao nekih duhića, nešto. To mi se tako nekako, ali mislim, lepo je, nije sad nešto prelepo, ali... Pa ali kad pogledaš drugi igre, razumeš? Pa zato je 8, znači nije 10. 10 mi je bilo da je Everdale prelepo. Jasno, Ovo je okej. Ja sam za dužinu dao 3, vidim da si dala 6. Po meni, okej, naravno zavisi s kim igraš, međutim... Meni se ničinilo kao nešto tako da je predugačko. Pa zato što ti možeš jako dugo da se misliš. U smislu kao, prvo koje ja karte imam, šta mogu da uradim na mapi, onda kao, ej Teodora, šta ti imaš da mi boostuješ ovo? Pa ne. I onda znaš kao mislimo se pa pričamo zajedno, jer kao nemaš ti moment da ti čekaš njega. Ti si kao uvek tu sa njim. Vi kao radite zajedno, sarađujete, nije to čekanje. Ali to traje dugo. Znači ti nisi timski igrač. Ja sam timski igrač, ali nekako mi ova igra baš mi nije lepo. Za težinu sam dao 2, i ti isto. I ja isto. Ja sam dala da dam 1, još sam premišljala da dam 1 ili 2. Pa sam bila pozvona i da dam 2, možda ima problem u nama, a ne u igri. Ali smo došli do zaključka da je u igri problem. Tako da ne znam, ajde, 2 neka slaba. Mislim, nisam da će odigrali puno igara, odigrali smo... Jesmo, da. Preko 150. Znači nisam kao da smo baš ono... Nije kao smo baš početnici. Da. Ali stvarno mi se čini da igra nekako... Jako puno mora da se potrudiš da bi dobio taj reward na kraju. I ja ne kažem da je to loša stvar. Ja volim, lično A možda previše. Ne, lično ja igram recimo igru, ovu Dotu koju ja igram, trenutno video igru, s kojom sam okupiran, ti jako puno treba da radiš stvari, da uložiš da bi dobio reward na kraju. Stvarno nenormalna igra, znači stvarno treba da, ne znam, godinu dana igraš da bi došlo do nečega. I ja to volim, ali generalno ova igra mi nije legla, znači nemam, tako je nabacano, sve mi je nekako onako zbrz-dola i nemam želju da se mučim da bi došlo do tog rewarda, reward mi nije dovoljno velik, ne znam. Prebio sam dao 7, ja nisam nešto bio lud da igram ponovo, da igram više puta zapravo, ali opet kažem, ljudi koji žele mogu da se igra, mislim da može da bude baš dosta zanimljivo i za ljude koji vole da sačekaju taj reward na kraju i vole da se muče, mislim da za njih top igra i mislim da će igrati možda ne jako puno kao neke ostale igre, ali mislim da je 7 okej. Strategije sam dao 10, mislim da stvarno treba da se iscimaš kao kreten, da napraviš dobru strategiju. Mislim da nema toliko sreće, jer stvarno... nema, da. Stvarno sve... Možda eventualno komponenta sreće samo kartice, kad će koja kartica da izađe. Da, to i šta će oni da urade. I koji si karakter i da li te odgovara ta kartica. Da, mi kad smo igrali, svaki put mi smo gledali kao koji kombo da napravimo, koji si heroj najbolje kombinuje. Pa smo išli na vatru i zemlju, pa sledeći put. Uglavnom imate na sajtu šta, mislim da ima čak i pravilima, šta je preporučeno da igrate u početku i šta ne znam. Mi smo to igrali i sa svim tim savjetima i dalje nama to nije delovalo toliko. Mislim, Dora je bila više oduševljena nego ja sam bio onako hejter što se tiče ove igre. A ti dao 6,5, ja 6,3. Ali mislim, verovatno zaslužuje veće od 6,5. Ali meni lično... Ja bi možda dala 7. Ja lično ne bi dala veće od 6,5 meni okej. Da li bi je ostavila u kolekciji? 4 sa... Šta? Pa, procenjujem da jako puno igara imam, da ova igra neće doći na 100. Neće. Nikad.
Mogu da vidim da je Teodora i ja odigramo još jednom ove godine. Možda. Da, mislim da... U dvoje. U dvoje, da. Mislim da generalno nama neće proći, znači nama da ne prolazi, što ne znači da vama neće proći. Da. I mi možda nismo oni hardcore board gameri. Mi volim da igramo društvene igre, jako da igramo i jako ih puno igramo, ali... Znači nismo mi ni oni casual, znači mi smo... Idemo mi na heavy, polako idemo na heavy, ali ova igra mi je, ja mislim da generalno, too much heavy. Iako su oni imali i to sve, da mi je neko prenatrpan. Da. I meni se to ne sviđa. U većini slučaja oni su kao ovo je dobro iz ove igre, ovo je dobro iz ove igre, ovo je dobro iz ove igre, bam, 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 narokali svega mega. Kad su narokali svega mega, onda su skontali da je to dosta komplikovano, da se to ukombinuje pa da se napravi. Onda su iscimali godinu dana da to ukombinuju, verovatno naprave. I sve su tu uradili, utrošili, ja ne znam koliko su oni mogli utrošiti resursa da ovo napravi igru. Oni su stvarno vratili sve kao majmuni. I na kraju dođe Saki i ovako isplije. Žao mi ljudi, brate. Stvarno mislim da je igra dobra, ali... Meni lično... Ali ne za nas. Meni lično nije prošla i mislim da je... Mislim da sam je baš dobro objasnio. Znači, ljudi koji su stvarno zaluđeni za društvene igre i stvarno vole da igraju teške igre i stvarno imaju vremena i imaju ekipu s kojoj ili vole da igraju solo, što ja recimo ne volim. Treba i takvih igara da je bude. Treba, naravno treba. I ovo je definitivno jedna od tih igara. Znači, vidi, ti ako voliš da igraš solo igre i voliš da se takmičiš i to, odmah idi kupi. Odmah idi u Conflux, sad i kupi, vrati igru, razumiješ. Ovo je igra za tebe. Opet, ako imaš ekipu koja voli da igra ovakve teške igre. Znači, šta bih rekao, recimo, šta je slično ovome? Pandemic, da. Pandemic. Znači, meni je Pandemic bolji od ovoga. I meni isto, ali na tu foru. Pandemic mi je bolji, ali na tu foru. Znači, u smislu, ako voliš Pandemic, a eto, mi smo imali Pandemic, pa nije on i ostao u kolekciji. Znači, više ga nema na polici. Tako da... Meni je žao što ga nema. Mislim, ako voliš Pandemic, definitivno će i ovdje da ti se svidi. Mislim će biti u fazonu kao, wow. Možda je meni lično bolji Pandemic, ali možda vama bude bolji Spirit Island. A opet kažem, uglavnom nemojte zaboraviti, ako kupite igru i kupite na Confluxu, tada ćete dobiti i ove kesice, silove, gaćice, kako god je zovete. Za igru, ako kupite ekspanziju, pošto postoji ekspanzija, ako ste jako ludi, odmah ste ekspanziju, dobit ćete kesice za ekspanziju. Šta da vam kažemo, otiđite na Conflux, kupite igru ili otiđite fizički u njihovu radnju u Beogradu, kažete želim kesice, rekli ste Uberi, u narednih 30 dana da mogu da ih dobijem, tako da uzmeš lepo kesice i ideš kući i igraš sa svojom novom igrom. Hvala što ste gledali još jedan klip od nas, mi se vidimo uskoro, ćao!